se jednostavno šejijskom krlju počeli trgovati, počeli igrati, počeli prodavati funkcije njihovom krlju. Ja imam toliko iza sebe šejijskih porodica, ti imaš toliko. E, meni ide to predzeće, tebi ide to predzeće. Sam neki dan se skamenio u Zenici, kada čovjek u firmu državnu zapošljava 24 člana svoje porodice i kaže budi miran. Pa ko će biti miran, čovjek? Ali svi šute, svi se prave ludi, niko to ne zna, mi ne znamo ko to radi. To sve mirci rade, marsovci došli. Od ozgori oni nam to pravi. A to, vjerujte, nije tako. A kad nešto bude, joj, kaže, što ovo? Kaže, ovaj narod ništa ne zna i tako dalje i tako dalje.